Sad znamo kako se stiže do vrha. A to su nam najbolje već pokazali. Kad dokažeš sebi i pokažeš svima da možeš tu i da ostaneš. Ček! Ajmo iz početka. Daj mi slow motion. Jer kad vidiš koliko brzo, koliko jako, koliko daleko može da te odvede upornost, ko će da te ubedi da staneš? Najbolji si! Najbolji, a? Telenor je najbolja mreža na Umlaut testu. Još otri! I četvrti put za red. Još jednom bez poraza u svim disciplinama. I hoćemo li sada da se zaletimo u neku još bolju igru? A najbolje da nećemo. Telenor, zamisli sve.